Gogo, nekako si sve iznenadila svojim stylingom u novom spotu. Svi nekako očekuju da budeš razgolićena kao do sad, a ti večeras prava dama. Pa eto, po prvi put sarađujem sa jednim mladim, modnim stilistom i dizajnerom koji voli seksi pil, ali po naređenju reditelja sam morala, evo ovo je najviše što je moglo, da ste videli prošle kombinacije, ne bi verovali da sam to ja. Kako se ti sad osjećaš onako u tom nekom fazonu, da kažem? Pa iskreno ti kažem, prija mi, malo mi je sada toplo, ali ovaj, kada je Stefan Ristić izvadio haljine, sve su bile ovako zatrsaka, daj bre malo ovo, malo da prodišem. Dobro, ipak da se pokažu, se da se pokažu te najveće damski grudi srpske estrade. Pa, verovali ili ne, ja sam mislila prvo da je to neka šala, ali kada smo bili ovaj, u emisiji kod Amidžića, oni kao mere ovaj, sada sve, i baš sam komentarisala sa Katarinom Grujić, ona kaže, da, i dalje vodiš. Okay, šta je bilo sa Janom? Jeste možda pričala za tu ja temu? Ja i dalje mislim da imam najveće grudi na estradi. Dobro, pesma koju snimaš... Nisam tako planirala, tako ispala. Svaka čast. Pesma koju, to je spot za pesmu koju snimaš, nekako odiše tim prazničnim raspoloženjem, u pitanju je Božić. Dugo si je čuvala i evo, došlo je pravo vreme da se objavi. Evo ovako, za tu pesmu Božić sam čula baš nakon Božića ove godine i prosto se nije uklapalo, zakasnila sam tipa u februaru da snimam Božića, već je to sve prošlo, nekako sam je sve čuvala do ovog momenta. I svi su me pitali koji su čuli tu pesmu, odušeni su kada će Božić, kada će Božić. Ja sam rekla u pravo vreme pred novu godinu, Bože zdravlje, bit će Božić. S obzirom da sam tek pre mjesec dana izdala pesmu Krize, gde je moj gost kolega Mile Kitić i pesma odlično prolazi, totalno je, da kažemo, drugi fazon u pitanju obrada. Niko nije očekivao da ću brzinski sad snimiti spot za ovu pesmu. Tako se spontano desilo, došla sam u Beograd da snimam novogodišnje emisije, imala sam nastup ovde u Srbiji i prosto sam pre nekih 48 sati je pao dogovor Sale Lazić, kompozitor i tekstopisac pesme Božić, je rekao pa stvarno šteta da ova pesma nema spot. Tako da se sve odigralo brzo, sam rekla ljudi, na kraju krajeva izaći ću u Knez Mihajlovu, Trubač i ja, Ludnica. I onda je reditelj Goran rekao da je najbolje još uz to da budemo u luksuznom nekom stanu, tu u blizini. Ja to rešila sam sve, pozvala sam kuma Nebojšu. Čekaj, ti voliš luksuz? Jesi ona žena koja u svom stanu voli da ima luksuz ili onako? Pa vidi ovako, ja sam ti malo onako čudna. Volim da imam luksuz, a može da bude i sve normalno. Ne patim sada od toga, ali naravno uživam u luksuzu. Ko ne voli to, osjeća se prijatnije. Ali u principu sam opuštena, sve može, sve opcije su otvorene. Se odnosiš i prema karijeri, tu su spotovi, tu evo sad, ako ne, ja ne znam da je neko snimio više singlova u protekle godine. Iskreno, ne da sad nekoga prozivamo, sam recimo videla da kolege neke koji su i duže i da ne kažem koji su punile arene i ne znam šta, da prosto nemaju spotove nego u diskoteci, klub, brdo ljudi, kamera je to zabeležila i to je to. Jednostavno mislim da svaka pesma zaslužuje da ima spot. Jeste bitno da pesma bude hit, šta ti vredi spot ako pesma nije dobra ili nije slušana. Ali jednostavno nije lako, nerado ja pričam, a tek moje kolege, velika su ulaganja. Zaista treba naći dobru pesmu, platiti dobru pesmu. Mogu da se vratite pare koje uložiš u posao? Iskreno ti kažem, ranije da, sada i ne tako. Zato sam počela pričam da dosta njih lažu kao ja radim crkavan. Da, rade. Ja, na primjer, sam od onih, imam neku svoju cenu, prosto radit ću sediti kod kuće, biti s društvom u gradu i izaći da se prevedem, nego da idem po svaku cenu, zato što ne spadam u tu grupu, kao uzela sam, ne znam, tu sumu, a ide za smešne pare. Ne podcenjujem, naravno, ali smatram, pošto sam baš ja spadam u tu grupu koja je mnogo uložila u svoju karijeru, 10. album pripremam, to je ozbiljna priča, znači najjača imena koje su mogle da postoje su mi u karijeri radili. Na početku karijere od Pere Stokanovića, grupa Zana, Miligram, Željko Joksimović, Marina Tucaković, Futa, Damir Handanović, Aleksandar Kobac, Marko Kon, nema sa kim nisam radila i sada jednostavno Rasta, Cobi, tako u nekom kako se to sve menjalo, tako sam i ja. I prosto sam Saši Laziću rekla, Jaci Krismanoviću, da želim
nekako kao da mi niko nije dao pesmu, ok, mladalačke, brze, sve to stoji, da se ja dokažem pevački. Ova pesma Božić prosto ima taj uvod specifičan gde dolazi moja farba do izražaja i moj triler. Jer ja na nastupima, pored svojih pesama, pevam i hitove svojih kolega. Nekako kažu za Božić da je vreme praštanja. Jel ima neko, to jest ima jedna osoba sa estrade za koju znam da ne razgovarate, to je jedna jedina osoba sa kojom pričate? Pa da, ja sam u principu sa kolegama u jako dobrim i korektnim odnosima. Nisam nešto, mi smo svi u gužvi, jurimo, radimo, da sad moramo preterano, ali se poštujemo sa par njih, recimo razmenim neku poruku, odem na slavlje, to je Dara Bomara, Ana Nikolić. Ima tu par kolega, Baba Rajović i tako dalje, da ne nabrajam, ali i naravno razmenim još sa njih 10-15 kolega poruke kad su praznici ili ti nešto važno. A eto, isto se dešava da sa nekom osobom ne govorim, ja sam to već i zaboravila. To je bilo pre 15 godina. Ali kažem, veliki ljudi praštaju, kada bi mi neko rekao, e, Gogi, to je bilo pa je prošlo, što da ne. Čekaj, to je bila neka sitnica oko koje ste se vas dve posvađali. U vezi Jelene. E, pa to je bilo davno, mislim da ima više od 15 godina. U pitanju bio onaj lažni playboy. I kada se, to je bio baš veliki skandal koji drmao Srbiju i Crnu Goru, billboard i po gradu. I ja sam ono bilo šokirana, ima porodica. Meni je to bilo strano. Sad je danas sve više normalno. Devojke gole šetaju ulicom. I taj komentar je samo mene povredio, jer ja sam temperamentna. Kao pa ne, to nije Goga, ovo je bolja riba. I prosto ja sam tu odreagovala sva što sam rekla i izbio je medijski rat, što bi se rekla. Dobro, ali ti nisi neko ko vodi te medijske ratove uopšte? Pa meni su se spontano dešavale. Imala sam dosta skandala u karijeri, neko smišlja skandale. Da, ali ne mislim na kolege. Kako? Ne mislim na medijske skandale. A da, ne, nisam, ne, zaista. Ni sa kolegama, ni sa momcima. Znaš, sada ne vređam nekoga. Neko sad bio je hit kao menja svake nedelje momke, pa eto, kao bitno je. Ne, ja to prosto ne volim, ne da nešto izigravam. Ili sam u vezi, ili nisam u vezi. To, kako sad izgleda ta udaljenost, ono, par dana, pa evo, ti ovdje, sam, on tamo? Skoro nisam desetak, sedam dana. Ba, recimo, prošli put kada sam bila, pre 15 dana, ja tamo sletala u Cili Hore, mora da idu u Madrid na takmičenje. I opet sam ja čekala njega dva dana. Tako da ne možemo da se uhvatimo posljednjih mjesec dana. Ali super, Bogu hvala, lepo funkcionišemo. Što bi se reklo, ljubav preko žice? Pa ljubav preko žice trenutno, ali moram da se pohvalim, Uroš u subotu otvori akademiju za brazilsku džiu-džicu u Cirihu sa svojim drugom, drugi je Švicarac i ja sam srećna zbog toga. Tako da on zanima taj sport, onako kao ženu? Mene ne zanima, zaista mene zanima. Nije jednostavno zeznut je sport, što bi se reklo. To gušenje, poluge, davljenje, već to što sam malo mogla, ali... Ušla si u tematiku. Sam osnovne stvari kao naučila, sad bih rekao, ona nema bre pojma. Tako da sam išla na par takmičenja, pratila, ali kada bude bilo nešto dalje, ako Bog da, da ja nemam neke nastupe unapred dogovorene tamo, najviše volim januar i februar, to je moj neki fazon da idem u tople krajeve i moj čuveni Miami gde se najviše odmaram, a sada ćemo možda ići zajedno, ja i Uroš sa prijateljima u Ameriku, mislim da je San Diego, ali o tom potom u februaru. Bude tamo neka svadba na plaži? Pa ne znam, ja to ne planiram, imam neke bitnije stvari i planove, svadba, proslave, slavlje, to najmanji problem napraviti ako ima čovjek dobar povod. Meni je bitno poštovanje i ljubav i naravno dete, a što tiče slavlja, bit će ih. Pitaću nešto da se slušati sa mnom, nekako pevala se od drugih koleginica, tebe su oni smatrali drugarom, a ne onako seksualnim objektom kao što gledaju tvoje druge kolege. Pa što mi žele, mi to smeta ili šta? Ne, to dobro. Za ne, meni je to super, zato što ja nikada nisam, i moje kolege znaju i da li ti se druže sa svakakvim profilima ljudi, jer ja ne legitimišem ljude, da li je neko lekar ili mangup, zaista. I naravno da ne treba niko to da priča. Sve se nekako svaljivalo na Gogu, Goga mafijašica, Goga ovo, Goga ono. U početku mi je to smetalo i nervirala sam se jer ja ne volim nepravdu. I onda sam skapirala, ok, okrenula na šalu i ja prihvatila to kao važi, ok, opasna sam. I to je to. Ali jednostavno sam uvek u svoje prijatelje
kažem da li su ovakvi ili onakvi, ako su oni dobri prema meni, mene zanima ko se čime bavi i uvek podržavam svoje prijatelje. Dobro, ali to je ono što kažem, to je... Meni to prija da me vole. Da te vole, da. Pa, meni to prija da me vole, vratno su ljudi i koji me ne znaju, a da kažem mangupi videli to u meni da sam veliki borac, da sam hrabra žena. Nedavno si pevala na jednoj proslavi, pa kako je bilo? Pa iskreno ti kažem, kada je privatno neko slavlje u pitanju, ne volim o tome da pričam, vrlo rado se odazivam kod dragih prijatelja na slavljima, posebno kada je rođenje deteta u pitanju, bilo je predivno, nisam otišla da bi pevala, nego sam otišla da uveličam slavlje, a onda sam uzela i mikrofon i otpevala par pesama. Gde god se bilo paviš, fantastično. Čekuš da pevaš, ali tako? Ali to pa, da osadi, moji pravi prijatelji ne očekuju, ima ljudi koji očekuju da im se peva, da se hvale malo i tako, ali moji pravi prijatelji ne očekuju, nego uvek vole da ja uživam, jer tu dođu razni bendovi, da se svi provedemo, ali i meni bude drago i koga ja volim, uvek volim da otpevam par pesama. I za koliko dana stiže Gogin Božić? Pa, da kažemo, za nekih 7 do 10 dana. Po prvi put sarađujem sa Hotspot Media ekipom, radila sam fotografije koje su predivne i evo sada po prvi put sa njima radim spot. Samo nam je kompletno žao zato što se ovo odigralo u par dana što tiče dogovora, ali bit će prilike da sarađujem sa njima jer je zaista ozbiljna ekipa.